stane pesma, nestaj ti. Ko da sutra ti ne dolazi, patike do kolenice. Bukvalno volim ovu pesmu. Ma beži i ja! Nam je sve jedno. Sve jedno. Ruke dignite, nebo granica je, neka večno traje. Mesta, Ova partije, ništa nije gore, ništa bolje. Trebalo bi da mi se ne sviđa, ali nije tako. Najbolje. I meni. Propade bile glupave, ali đevolski, zarazne pesme. Petak je veče, na nebu svijeće. Moji drugovi i ja, spušten krov, Gabriel no, Franc no. Mama, hajde sad pomozi, jer sam premlada da vozim.